Za sada pripreme teku odlično, sve je po planu, devojke su super, atmosfera je sjajna, radna, krenuli smo naporno od samog početka, ali to je ono što nam treba za uspeh i za ono što želimo da ostvarimo. Presrećna sam što sam ovdje, što mi trener Marina dala ovu šansu da treniram sa seniorskom reprezentacijom. Kao što vidite, iza mene radi se i dodatno. Sve devojke su stvarno jako, jako skoncentrisane na ono što nas čeka. Tako da, podrite nas, budite uz nas. Moji utisci su ono što sam i očekivala, jaki su treninzi, dajem 100% sebe da pokažem šta mogu i da se fokusiram. Devojke su suke, mnogo me pomažu, zato sam i najmlađa ovdje.